Nakon što su reprezentativci Srbije i svi ljubitelji košarke proteklog leta olimpijske igre pratili bez onog posebnog užitka koji donosi košarka, bilo je jasno da je vreme za promene. Dugo se čekalo na zvaničnu informaciju o odlasku selektora Igora Kokoškova, iako je praktično posle konferencije za medije nakon finala sa Italijom i izgovorenog nema drame, zapravo bilo jasno da će se srpski stručnjak nekako već dogovoriti sa Savezom o raskidu saradnje. Jer u Srbiji je itekako velika drama ako na olimpijskim igrama navija za košarkašku reprezentaciju Slovenije i ljubimca pronađe u Luki Dončiću, do duše sasvim opravdano. Svetislava Pešića sport klub je kontaktirao veoma brzo nakon što se pojavila prva spekulacija da bi mogao da preuzme klub u Srbije. I njegov odgovor tada dopao se svima. Mogao bih da pomognem reprezentaciji Srbije. Ipak usledilo je još nekoliko sedmica ili čak meseci pregovora, demantovanja, čekanja zvanične informacije iz Saveza i na kraju rekao je da. Početak konferencije za medije i zvanično predstavljanje novog selektora, iako njemu ne treba predstavljanje, obeležila je šala u njegovom stilu, a sve je počelo tehničkim problemima. Evo, ili ima sada tona, znači i u ruci. Pa kako ima predsednik tona, ja ne mogu. Sad ću ja dobiti to. Dobar dan. Jel čujete, sada opet nema tona. Dobar dan. Evo sad. Predstavio je novu viziju, istakavši da je svestan razlika u funkcionisanju reprezentacije pre 19 godina i danas. A na red je zatim stiglo i jedno od najvažnijih pitanja, Nikola Jokić. Da li će zbog njega putovati u Denver? Pa, ja sam, ne mogu, dobio sam od Saveza jedno dobro auto, ali to auto mogu da koristim prilike ovde na prostorima Srbije i regiona. Sigurno da planiram da svakog, ne samo Jokića, nego sve igrače i Teodosića kao kapitena reprezentacije i sve ostale moguće kandidate za reprezentaciju. Naša sada, da vam iskreno kažem, u glavi je ipak da vidimo šta možemo da uradimo za ove pripreme za kvalifikacije, koje su dve utakmice, imamo 25. i 28. Tu ćemo morati kratkoročno da delujemo, da se pripremimo, da vidimo, a kad se to završi, onda ćemo imati daleko više vremena. Ja sam tu davao neke izjave, pa su me onda prozivali, ali šta sad, to je deo našeg podneblja i deo našeg posla, da tako kažem. Da sam se udvarao Jokiću, ja jesam se udvarao, ja ne samo da sam se udvarao, nego ću se svakome udvarati. O prihvatanju posla selektora, planovima za budućnost, podršci porodice, ali i Saveza, kao i o tome na koji način je, kako je i sam rekao, ispitivao javnost pre nego što je prihvatio novi posao, o svemu tome i još mnogo čemu razgovaramo sa selektorom košarkaške reprezentacije Srbije, Svetislavom Pešićem. Dragi gledalci, dobrodošli u Sport Light. Hvala koleginici Aleksandri Radivojević na ovoj zanimljivoj najavi, kojom ja ne treba mnogo se mučim da predstavim našeg i vašeg gosta večeras, gospodin Svetislav Pešić. Dobrodošli. Hvala. Ja, kao i vi, sam prvi put video ovaj prilog moje koleginice, nadam se da ste zadovoljni. Pa, iznudit ćemo vam odgovor, jeste. Šalim se. Pa ja sam za da ocenjujem ko je bolji igrač, a ko nije, ali to je manje više vaš posao. Dobro ste mi vratili, svaka čast. Evo, pričat ćemo naravno o ovoj temi koje svi i koji prate i ne prate košarku pričaju ovih dana, vašem dolasku ili da kažem o povratku na mesto selektora Srbije, ali bih ja počeo ovu emisiju sa
celim jednim životom, jednom karijerom koja je i dovela do, ajde ne kažem euforije, ali do tog nekog optimističnog raspoloženja i jednog jako dobrog prijema na koji ste vi naišli i kao trener i kao čovjek kada ste se prihvatili ove funkcije. Pa da se vratimo u Request, daleko, daleko, i rođeni ste, to je zanimljivo, u Novom Sadu, je li tako? Tako je. Ali još zanimljivije da vas je to nekako po preseljenju u Pirot sa 3 godine, da ste baš se nastanili u Novosadskoj ulici. Broj 3, tako je. Jel' tako? Kako to Novi Sad, Pirot? Evo, nisam se bavio istraživanjem tog dela, ali... Pa, moja familija i moj deda, koga ja pamtim, Svetislav, po kome sam ja i dobio ime, on je Piroćanac. Oni su, moj tata, naravno, mi smo svi iz Pirota. U stvari, Čale je bio, radio je u vojnoj ustanovi kao građansko lice i u ona vremena posle rata onda trbuhom za kruhom ili ne znam na koji način živo je, radio je u toj, da li je to, kako kažemo, garnizon ili šta ja znam, ali kao građansko lice. I onda je živo je u Novom Sadu, među vremenu upoznao moju majku koja je iz Kraljeva, i živjeli smo u ulici Stevana Branovačkog. Ja to tačno znam. U stvari, znam, sećam se ulice. A kad sam dolazio, da tako kažem, moja ta prva etapa kao trener reprezentacije 2000. godine, onda je televizija Sarajevo Srbije, Beograda, htjela da napravi isto neku emisiju o meni. I oni su svi pali u nesvijest kad sam ja rekao, pa nisam ja nisam rođen u Pirotu, nego sam rođen u Novom Sadu. I to im je bio ovako jedna odma šlag na, da kažem, na tortu, i onda ajmo da pravimo sve to u Novom Sadu. Ja nikada nisam, naravno, bio sam puno puta u Novi Sad i bio sam tamo i kao trener i kao igrač, igrali smo, ali nikad nisam imao tu priliku da makar tu prođem negde gde sam ja bio sa 3-4 godine, i ja sam tačno odveo tamo gde smo stanovali. Vrlo je zanimljivo to. Tako da ta memorija, ta sećanja i tako dalje, jednostavno... Znači, posle nekih ko zna koliko godina... Da. Evo, 2000. recimo, neke to bude sada 52. 53. godina. Da, neverovatno. Da. I onda je, ajde, kad smo kod te baš priče, nije toliko baš sad, za nas je... Za moju porodicu je važna, onda je došao moj stric, recimo on se zvao Predrag i Dragoslav, drugi stric. To je bilo vreme posle rata kad su se, bila je ta bolest tuberkuloza, šta je znam, i oni su u godinu dana obojice umrli. I onda je moj deda i baba su se naravno uplašili za mog Čaleta i naredili mu, doneli odluku da se ponovo vrati u Pirot. Tako smo svi zajedno, moj burazir koji se isto zove Predrag po stricu, koji je 1. januara 52. rođen, a ja 28. avgusta, to je usput, i to je interesantno za vas, i za mene naravno, to je dan Pirota, grada Pirota, baš slučajno, slava Pirota, je 28. avgusta, ništa nije bilo namještenje, nego to je slava. Eto, zanimljivo da ste sad to otkrili. Tako da smo... došli u Pirot i praktično tu smo za sva vremena. To je slava Pirota, vi ste Pirot proslavili svakako na svoj način, ali evo, zanimljivo je, vi niste krenuli s košarkom, bili ste malo u fudbalu, pa onda... Pa mi smo... Bili čak pionirski prvak Srbije u stonom tenisu. To... Pa mi smo, to je vreme kad... Sve se igralo. Sve se igralo, pa i vi ste verovatno... Da. Vi, Beograđani, vi ste možda imali neke bolje prilike. Imali smo u blokovima, tamo ispred zgrade isto. Jest. Tako, ja sam... Mi smo imali našu ulicu, formirali smo, i stvarno je to tako bilo, formirali smo fudbalski klub, se zvao Pionir, se zvao, i to su bili baš ono sve dresove, ja sam bio golman, i pošto sam bio onako najbolji golman ne u ulici, nego u gradu, u tom... Da tako kažem. To se znalo onako. Da, ne, u tom uzrastu. Onda su me selekcionirali i postao sam trener. Kasnije sam postao trener. Postao sam golman pirotskog pionirskog tima Radničkog. Tu sam počeo da se bavim, kao kažem,
baš sportom, da bi isto u futbolu doživeo najveće, prvo najveće sportsko razočarenje. Igrali smo finale prvenstva Srbije u Dubočici, u Leskovcu, Dubočica, to svi znamo. I u finalu protiv Dubočice već je bio kraj utakmice, kiša je padala i sa desne strane, sećam se kao danas, bio je centar šut, ja sam to, naravno, kao pravi golman izašao iz peterca da presečem loptu, tada je kiša padala, lopte su bile one kožne, neka ove moderne, i ja sam već loptu imao u rukama, u šakama, i pritisnem loptu onako kao sav i da sada napravim, kako kažu, degažiram. I ona mi isklizne, uđe u gol. I mi izgubimo, tragedija. To je bilo plakanje od u autobusu od Leskovca do Pirota, svi, apsolutno, kompletan tim. Tako, pa su vas bar tešili, ili su bili ljuti? Pa, verovatno, mislim, to je bilo baš ono, prvo neko razočarenje mene i sve te moje generacije. Da li sam posle toga odlučio da odem na drugi sport, to pravo da kažem, ne mogu da tvrdim, ali sigurno je tu, jer smo igrali, kažem, igrali smo i košarku, i rukomet je tada bio... A dobro, Pirot, ne vežemo nekako za košarku, mada ta, čini mi se, ta vaša generacija je dobra bila u kojoj ste vi počeli. Ne, mi smo bili sezona 67. Mi smo bili prvaci Srbije. Ne prvaci, da, tako je. Prvaci Srbije, tada je bila prva savezna liga, tako je bio sistem takmičenja. Da ne upeglamo malo, da ne odlučimo ovo. Samo sad... vi pričajte, Peće, da. Ne znam koliko je to važno, ali uglavnom takav je bio sistem prva savezna liga Jugoslavije, a onda su bile republičke lige, nije bilo druge lige, posle nekoliko godina su bile formirane druga liga Zapad, druga liga Istok, ali ovo je vreme kad je bila Srpska liga. Srpska liga je bila i Subotica i Peć, recimo Budućnost Peć je imao fantastičnu ekipu. I mi smo, ne samo što smo bili prvaci Srbije, nego smo ta generacija, da kažem 48, 49, 50, to je generacija recimo Moke Slavnića, Kaponje, Ducija, on je bio u Kraljevu. Mi smo tu ravnopravno igrali sa njima i sa Zvezdom. Bolji smo bili, recimo, od Partizana, primjera radi, ako je to uopšte bitno. Kao da je teško biti bolji protiv Partizana. To će biti... Ne, šalim se, naravno. I ušli smo, pobedili smo, onda je bio kvalifikacioni turnir za ulazak u prvu ligu, 6 prvaka. Prvak Hrvatske je bio, recimo, Mlado Zagreb, gde je bio Šolman. A to je onako važno, sigurno, pretpostavljam. I mi smo, a Bosna, Sarajevo, ne Bosna, gde sam ja kasnije otišao, gde sam ostavio karijeru, bila je Mlada Bosna. Mlada Bosna koja se posle toga naziva Željezničar, gde su postali članovi Sportskog društva Željezničar. U tom timu je igrao i pokojni Pimpek, Davorin Popović, playmaker. Da. I to je bilo odlučenje utakmica, mi smo izgubili. To je možda, to, da. Možete zamisliti koje su to razočarenja. Pa dobro, tako znači, da ja sam onda otišao u Partizan. Evo, onda sam ja... Onda... Da, znači, Partizan se video tu praktično. Pa da, tada je bio za ona vremena neki drugi scouting. Glavni sudija, savezni sudija je bio Mirko Novosil. U stvari, Mirko Novosil je počeo, kad je završio karijeru, on je prvo bio sudija. To je izvanredan sudija. Stvarno izvanredan sudija je bio. Jer očigledno da on sve što je radio u životu, on je bio uspešan. Da, i u ovom je bio uspešan. I mene je doveo praktično Rajačić. On je, Brane Rajačić, pokojni, moj veliki drug kojim je i prijatelj, naravno, i trener, koji mi je na neki način i odredio i tu trenersku, da tako kažem, sudbinu. Ali njega je poslao Ranko Žerevica, jer je, kako se zove, Ranko je bio trener reprezentacije Jugoslavije, ali nije imao pravo da u ta vremena nije mogao da vodi nijedan klub. A Rajč je bio trener. I njegova produžena ruka, pomoćnik i trener te juniorske reprezentacije. I kako to uvek biva, svi smo se delili kao i dan danas, to je jedino
u ova vremena što se nije promenilo. Svi smo se delili na Partizana i na Zvezdu. Jedni su, moj brat je navio za Partizan, a ja sam navio za Zvezdu. Tamo je bio Rakočević, otac od Igora. Rakočević je bio, Teodosić je bio, ne ovaj Teodosić, Teodosijević, broj 4 je on nosio, stari playmaker, i Moka. I to je bila ovako neka, ipak konkurencija bila. Međutim, ja sam teo da idem u Zvezdu i meni je Aca Nikolić, oni su dolazili, mene su teli da odvedu, mene i Zorana Lazarevića, koji je bio centar u ona vremena, isto tako talentovan. I onda su počeli ti neki pregovori i onda je Rajić rekao, bio je pokojni Sedlarević, pukovnik koji je dolazio sa Rajićićem i Čale koji je bio, voleo sport, fudbaler naravno. Njemu je, naravno, kao i svim roditeljima, bilo važno da ja budem sretan, naravno. Nije se on nešto specijalno tu mešao, niti je određivao gde bi ja sad. I on je kao navio za Zvezdu, više naravno. I Rajče kaže, pa dobro, eto, procenite, jel bi ti volio da igraš za reprezentaciju Jugoslavije? Pitao mene. Kaže, ko ne bi. Ko ne bi, tako. Pa eto, kaže, donesite odluku. Ja gledam, Rajče tu, trener juniorske reprezentacije, Ranko tu, tako da je odluka bila vrlo laka. Da, da, i razumljiva. Yes. Dobro, evo kako, toliko toga ima u vašem životu, pa ću ja malo da ubrzam neke stvari, iako ovaj, svaki od ovih delova, ovih priča i kockica kojima treba posvetiti pažnju vaše karijere je stvarno izuzetno zanimljiv. Ali dobro, u Partizanu ste, tu ste jedan period, čak recimo sa nekog sad trenerskog stanovišta, je dobro došlo to iskustvo, ste tu imali i neku nedisciplinu, odbili ste jedno da uđete u igru, pa vas nisu stavljali jednu godinu dana u tim. Znači, to su sve neke stvari koje su možda dobre za vaš kasniji posao. U svakom slučaju, ja sam stvarno, da se ne hvalimo previše, ali šta sad, to znaju ovi moja generacija. Ja sam bio jedan od, tada je bio ovaj Bizjak, pa Moka, bio je Manović koji je posle toga otišao u Jugoplastiku i ja sam se tu naravno čantrao, što ono kažu. To je sve i neka ista generacija. Neko je bio bolji, neko je imao ovaj, neke bolje uslove ili su po potencijalu bili jači od mene ili ja od nekoga. Ali uglavnom, ja sam stvarno dobio odmah kod Rajčeta šansu. Žutić, koji je kasnije bio savezni sudija, broj 15, ja sam uzeo njegov broj 15, a kad sam otišao u Bosnu, onda je Praja uzeo moj broj. Da skratimo, naravno, koliko mogu, pa ne mogu sad kad me provocirate s ovim pitanjima, onda ja se vratim totalno, ali dobro. To smo ih teli. Skratit ću malo koliko mogu, naravno. Ja sam bio stalno prva postava. Rajče, stvarno, to su bila ta vremena. Nema veze što sam ja iz provincije ili što sam još 18-19 godina. Oni su, to je bio Miško Bojović, apsolutni autoritet u to vreme. Bata Radović, koji je posle nasledio, posle bio jedno vreme kratko trener, ali jedan fantastična jedna osoba. Bili su reprezentativci, osvajili su i medalje i tako. I ovaj, Zeka je bio Zečević, on je došao jednu godinu ranije, on je došao iz Kragujevca. I ovaj, ja sam počeo, jer normalno je to bilo kako treba. Međutim, u jednoj, na početku te moje pretposlednje sezone ili zadnje, rekao bih zadnje zbog toga što više nisam ni ulazio, igrali smo otvaranje sezone, igrali smo prvu utakmicu to je moja generacija bila prva koja je igrala u toj hali sportova na Novom Beogradu. I sastanak je bio i Bata Radović koji je zamenio Rajčeta i postao je trener. Verovatno kao neko rešenje u smislu, ajde, dok ne nađemo, tada nije bilo trenera kao danas. Ranko je bio u Budimpešti, držao je kao selektor reprezentacije Jugoslavije.
držao su neka predavanja, coach klinike, i on je vodio utakmicu. U stvari, Bata je vodio utakmicu, ali Ranko ipak praktično stajao iza svega toga. I Ranko nas i trenirao. Postava, sastanak, prva postava, Latifić, Žečević i tako dalje, a oni nisu počinjali u postavu. Ja ne kažem da su oni bili, da sam ja bio bolji, ali nisu bili... Nije bilo uobičajeno. Da nije bilo, da. Bravo, nije da. Bilo uobičajeno. Ja gledam, rekao, šta se ovo dešava. A nekako smo i mi sa strane koji smo dolazili, nekako smo imali utisak da je Bata više orijentisan prema ovim Beograđanima. Znate kako, to se uvek, to je dan danas uvek postoji. Inače, poznajem dobro gospodina Batu, on je stvarno fantastičan čovjek. Ma kako, da, Bata je, da. Bata Noj. Bata je, mi se često viđamo u Maderi kad ja tu budem. I on je bio tako jedan, njega nisi mogla da ne voliš i tako dalje. I sad je počela utakmica i sećam se kao danas, OKA Beograd povede sa 16-4. Tap 16-4. I baš dobro pamtite. Da, 16-4 je tačno bilo, pa to je moje sudbinske stvari. Kaže Bata, ajde Pešo ulazi. Tako, po Pešić, tako su mene zvali. Ajde Pešo ulazi i Fare, Farčić, onaj centar. Da. On treba da zameni recimo Zeku, a ja Latifića. Ja kažem, neka ti igra Latifa. Ljud sam, ja... Tako kažete trener. Doslovce ovako. Neka ti igra Latifa. A Latifa je jedan krasan momak. On je isto igrao na toj poziciji. Ali oni su stvarno nas pomagali koji smo tu došli, da tako kažemo, iz provincije. A Latifa je jedan prekrasan osoba iz sve... Mislim, super. Jedna od najboljih, da tako kažem. I ja i njega spomenem tu. I ništa. Kao, oni se svi iznenade... Jer sam ja bio jedan od, tako kažem, najdisciplinovaniji, slušao sam trenera i izvršavao zadatke i tako dalje. I Bata Jelić je tada bio, naterao oni mene praktično, ajde, pusti, vidiš da je važno, ajde, ulazi, šta se sad praviš tu važan, ja uđem. I odigra se, izgubimo mi od OKA Beograda, ja igram onako kao i što smo svi igrali, malo bolje, malo gore uglavnom, izgubimo utakmicu. Sutra dan je na... Sutra dan je na stadionu JNA u Humskoj dolazi Bić Boži. Apsolutni autoritet svih vremena. Veći autoritet, veći autoritet, a ne u jugoslovenskom sportu. Ja nisam upoznao. Kasnije se i Ranko malo smirio u smislu autoritet znanja. On i tada imao taj autoritet znanja. Ali je on bio trener apsolutni uopšte ne kao danas kad kažeš igračima, to oni razmišljaju da li bi bilo to dobro ili bi možda postoji neka druga opcija. Kod njega uopšte druge mogućnosti. On je trener i ako on kaže to je to, šta sad, nema tu, nema druge opcije. Iako možda misliš da je drugačije, ali trener je trener. Baci onaj njegove, ove, kako se zove, na sto. Kaže, gde je onaj, kaže, filozof iz Pirota. Evo, doslovce, ja sam tu negde na kraju onog stola. Gde, a on je mene mnogo voleo. Ranko me stvarno voleo i onako kao dečka iz provincije, i on iz provincije. I pomagao mi, forsirao me i tako dalje. I za njega je to verovatno bilo ogromno razočaranje. I gotovo. Ništa, više ne, ja ne postojim tu. Znači, tu uopšte, ali ne igrate. Ne, ja uopšte ne igram. Ja dođem, recimo, neka, sada sve treniram. Ja treniram kao i svi ostali. On, mene uopšte, kao da nisam prisutan, ali ja treniram. Dođe utakmica, recimo, zagrevanje u hali sporta. Koliko je to dugo trajalo? Pa godinu dana, mi smo ispali iz lige. Eto. Mi smo ispali iz lige. I sada, kakav je bio Ranko, a gde sam ja? I sad moramo da završim. Ono polaganje, idemo leva, desna, polaganje, šut i tako dalje. Ja sprint i sprinte do centra. Ja polaganje i sprintam do centra, gledam da li me Ranko gleda. Ma kako je uopšte i tako dalje. I polako, nema, ja ne igram, ja se već navikao. Znači, znam, sve je izagrejam se, radim i tako dalje, ali ulazak nema. Ispadamo iz lige. Partizan prvi put u istoriji ispada iz lige. I igramo drugu ligu preko leta. E, tada Ranko sad je na klupi zato što može. Kao savezni selektor možda bude trener ekipe druge lige, a mi smo druga liga. Igramo protiv Željezničara u Čačku.
A Žiljanić u Čačku je, igra se tamo negde pored stanice, napolje. Jedino Partizan igra u hali sportova. I treba početi utakmica. Napolje se igra, asfalt i tako dalje. I no, ja sam već trener. Ja više ne ulazim. Ja sednem pored njega, sad treba početi utakmica. Ja nešto sam možda vezivao patike, pričašivao da mu pokažem ono, jako, on se tako učio, kaže, kad ja uđem u slačionicu, onaj ko stisne jako pertle, taj je spreman. I ja pred njim stiskam one pertle, samo da vidi da sam spreman. I on meni u tom trenutku kaže, Pešo, jel vidiš, kaže, ono momka tamo, s onom čarapom, ona čarapa koja štiti ono, kako se, štucna kao neka, kako mi kažemo. Ja kažem, vidim. U stvari, to je bio Kičanović, koji imao tada, recimo, to je znači 60, recimo, 9-a, 70-a, on je 53-a, koliko je, 17 godina. Kažem, kao, vidim, kao ono, pustić, on mi sad kiču, da vidim gde sam ja. Kaže, on doslovce, to sećam ko danas i tako dalje, tu ne, nije uopšte potrebno pamćenje. Kaže, to će ti biti najbolji igrač Jugoslavije. Tad je video to. Tad ne, kaže ovako, evo, to će, to, evo, pre neko večer smo sedeli, ja i Kiče, evo, to pričam njemu, drago, naravno. I onda počinje najbolja moguća priča o Ranku Žerevici kao trener. Ogovarali smo, ali po čuvenju. I ja se mislim, baš me briga za Kiču, gde sam ja i tako daj, pusti Kiču. Eto, to je sada neka moja sudbina u Partizanu i ja sam posle toga otišao u Bosnu. Evo da pustimo, samo stavit ćete ove slušalice još jednom, jednog vašeg saigrača koji je isto rešio da okači, što kažu, ne kopačke, ali ono patike o klin, posle vidjet ćemo čega. Kad pričam o mojoj košarkaškoj karijeri, prestao sam da igram 77. na 78. godinu, Ranko nas kupi na pripremama, ja dođem na pripreme, tri igrača, Miško Marić, glavom dodiruje obruč, Arsenije Pešić zakucava laktom, a Boban Petrović glavom. Ja kažem Zečeviću, lepo se ti pakuj, idi ti radi nešto drugo, nije ovo više za tebe. Čuli smo i Zeka šta je rekao o budućoj generaciji koja je došla. Da. Mi smo i dan danas veliki prijatelji. Ja idem sad, kako još moram da se adaptiram na Beograd, a supruga mi nije tu. I naveče idem kod njega kući i sedimo i pričamo. Zeka je bio... Hoće li gledati ono u emisiju? Kako da li će gledati? Da vam je upustio kako do studija da dođete. Zeka je bio jedan od prvih, da tako kažem, igrača modernih. On je 2-1, 2-2 visok, sa izvanrednim šutem, na krilnoj poziciji. I tada je to bilo vreme tog skautinga, te čuvene, ja bih rekao, jugoslovenske filozofije selekcije igrača i tada su čak i igrači koji su imali preko 190, 195 postajali recimo playmakeri. Nije ni čudo što je Jugoslavija imala na tim pozicijama, pozicija 3, sve igrače, ono, kao, mogu sad odmah 10 mogu da nabrojim, koji sa malo treninga već mogu da igraju. Takvi su bili i talenti i takvi potencijali. Jedan od takvih je stvarno bio Zeka, jedan vrlo modern igrač, ali tu je bila ogromna konkurencija. On je sad rekao, tu je konkurencija, tu je bio i Šolman, tu je bio, posle je naravno došao i Praja, nešto mlađi od Zeka, ali ne puno. Šolman je stariji, recimo, od jedne ili dve godine od Zeke. Igrač modernog u ona vremena, a i sada, naravno. Tako da, vidim koji je bio razlog zašto prestao, svaki ima svoje neke razloge. Da, evo, nažalost, evo ima tu, evo, setom, evo, se pomenuo i Bobana Petrovića, koji, nažalost, preminuo. Da, Boban je, recimo, on je stvarno bio... Mene oduševljavo kao igrač. On je baš bio taj nastavak te jugoslovenske
selekcije, levak, zakucavanje, šut za tri poena. Fantastičan šut. Fantastičan. Dobro, život ide dalje, vi idete u Bosnu i to je sad potpuno nešto novo i ostvarenje nečega što retko ko doživi u košarci, da, ovaj, da što kažu ubrzan stvari, malo osvete kup šampiona tada, da. Što je bilo neverovatno. Čak mislim, kažu mi neki moji prijatelji Sarajeva, da se tad slušao više radio prenos. Da li je išla uopšte ta utakmica na televiziji? Ne mogu sad. Bila je, direktan prenos. Bila je, ali bi je radio prenos. Da, da. Tako da, ovaj, to je stvarno nešto što otišli ste, da kažem, neke nužde iz Partizana, ispostavilo se kao jedan fantastičan igrački i životni potez. Znate kako, naravno, moje vreme u Partizanu je bilo u svakom slučaju, kao što ste rekli, da li korisno ili ne, 100% korisno. Mi smo imali veoma dobru ekipu, Partizan u stvari uvijek imao dobru ekipu, dobre ekipe. To su bili fantastične osobe, da ih sada sve ne spominjem, zaboravio bi neko i ne želim da želim svaki dan se setim njih i čujem se sa njima i dan danas, ali želim da kažem, Bosna je bila ipak, neću da kažem avangarda na neki način, ali jeste, po načinu selekcije, ako gledamo način rada, ta čuvena koja je tam čuvena filozofija ili da tako kažem škola, metodika treninga, selekcija, izbor igrača, ko može, ko ne može, koji su igrači budućnost jugoslovenske košarke reprezentacije, to je bila u stvari Bosna. Boša je naravno tu imao nemerljivu zaslugu, da tako kažem, jer je on je došao iz Beograda, igrao je OKB Beogradu, prestao je vrlo rano, on je možda jedan od najmlađih sa praktično, koliko imao, 24 godine kad je postao profesionalni trener. Njegova, on je pripadao školi pre svega Ranka Žeravice, Ranko je bio njegov trener u juniorskoj reprezentaciji. I Varajić, posle je došao Delibašić, godinu dana posle toga Radovanović. Već je tu bila jedna dobro selekcionirana ekipa. Mlada, ja sam možda bio tu najstari, sa 20 i koliko, 49-a, 71-o, sa 22 godine. Tako da moje vreme u Sarajevu je bilo onako to mi odredilo ne samo košarkašku sudbinu, nego i moju ljudsku, da tako kažem, upoznao sam moju današnju suprugu, koja je isto bila košarkašica Željezničara. Ona je bila prva liga, već su igrali kup šampiona, a mi smo bili druga liga. Ona mi sad, kad se šalimo, zezamo i sa Markom i ovo i ona kaže šta vi, ja sam bila prvi trofej u porodici Pešić i donela ona, jer su bili prvaci Jugoslavije. Što je činjenica. Tako da Bosna, osvojili smo to prvo mesto, jedan put, drugi put, pa onda kup šampiona, praktično jedan kontinuitet stvaranja igrača i trener se stvarao kroz, kako su igrači razvijali, tako su i trenere, Boša bio mlad. Klub kao klub je postao jedan od najbolje organizovanih, tako kažem, više, ne, naravno, futbal, jer u to vreme Sarajevo postaje prvak Jugoslavije, pa posle toga Željezničar sa Osimom, Musemić tamo, to su sve bile legendarni, da, to vi znate igrač, bolje nego ja. Ne, grad, to je bilo vreme kad se pojavljuje i Belo Dugme i Zdravko Čolić i da, jedno vreme... I zanimljiv socijalni život. Tamo kako ste, ne, Sarajevo... Znali ste, družili ste sa Zdravkom Čolićem, Hadisom Džinovićem, Kemal Montenom. Kemal Monteno, pokoj. Davorin Popović, naravno, sigurno. Tako, to je bio neki milje u kome ste se kretali. Kako ne, da. Mi smo polako, ali sigurno postajali, kao kažem, slika i lice tog grada. Više nismo igrali u maloj sali koju možda primi 2000, nego u velikoj sali koju možda primi, recimo, 8000. Tako da, to je bilo, kao kažem, jedno vreme koje se ne zaboravlja
i sada na to neki... To nazovemo neko vreme uzleta u svim oblastima. Pa jeste, da. Jeste. Mi, Sarajevo bilo, mi smo to kao igrači Bosne osjećali smo. Sarajevo su u stvari svi voleli. Znači, ako su Beograđani, ako je za Beograđane Beograd bio prvi grad, za Zagrebčane Zagreb, drugi grad po želji, da, po popularnosti je bilo Sarajevo. Tako smo i mi, ako je Zvezda navijala za svoju, naravno, da, Zvezdu ili Cibona, onda drugi tim je bio, gde god smo dolazili, završavala se utakmica sa aplauzom, bez obzira da smo pobedili ili izgubili. Tako da smo imali jednu veliku podršku i na neki način, moram da kažem, da nas to bila jedna dodatna motivacija. Sigurno. Dobro, vi ste tu i završili igračku karijeru, sticajem okolnosti ste postali trener, bili ste prvo direktor marketinga, je li tako? Ne, bio sam, ste upravi nešto, ja sam bio, kao bivši igrač, bio sam član predsedništva, kao ekonomista, bio sam član predsedništva, zadužen za marketing. Vi ste diplomirali na ekonomiji. Jeste. Čestitam, znači to je bio poduhvat. I onda sam dobio zaduženje kao član predsedništva za marketing, da trebao sam da se pokaže. I ja odem u Pirot i dobijem obe reklame, 1. maj i Tigar, ovi moji drugari. Odmah su me pogurali. Znači, vi ste odmah razbili tu famu o Pirotu i Piroćancima, prve pare donosite iz Pirota, to je za Bosnu. To samo vi Beograđani pričate vice o Piroćancima. Dobro, dužni ste nam onda neki vic na kraju, ali nećemo sad daš, ajde, idemo u ovu priču. Ništa, to je... mi smo imali predsednika legendarnog za nas, naravno, Ferida Bešlagića, koji je bio ministar financije u vladi Bosne i Hercegovine. I on je... Dobar izbor iz za ove perspektive, iz ove perspektive on je dobio zadatak. Aha. Neko je njemu rekao, Bosna je tvoja. Uh-huh. I doviđenja. I on je to shvatio vrlo ozbiljno. I mi smo stvarno imali jednog predsednika, mogu bi o njemu da napišem i knjigu. Naravno, i Sokrat Morajit, i ljudi, i predsednici, i Uglješa Uzelac, koji je posle toga bio predsednik Saveza Jugoslavije. Sve su to bili ljudi koji su stvarali, naravno, priča su uvek o trenerima i igračima, ali to je bio taj, nešto da stoji to je bio iza, taj da, takozvani, da, ajde da kažemo, neki ne drugi tim, nego tim koji svaki organizovan klub i danas jednostavno treba. Mi smo to sve imali. I zato smo verovatno i pobeđivali. Ne samo zbog toga što je Mirza pogađao ili Veraja zadnje koševi, što je Boša uzimao time-out u pravom momentu, da, nego imali smo, što kaže pre neko veće, Kića je ponovio jedno 1000 puta, kako sam, ja sada treba postanem trener ponovo reprezentacije, a on kaže, Kari, leđa, pa opet on. Ja gledam, je da li neko iza mene, sedimo kod Bodiroge tamo u njegovu restoran, opet on kaže, Kari, leđa su važna. Ja kažem, kakva leđa? I onda razumem na kraju da bi uspeo... Podrška. Da bi, bravo. Da, nisu srneća leđa. Nisu srneća leđa. Da. I ništa, Draško je naš bio... dugogodišnji pomoćnik Boša je otišao, onda je došao Ferit kod mene i rekao, Boša je otišao, on je držao sve, Draško je trener, neka radi, ti si direktor. Ja postanem direktor. I to je bila, moram da kažem, jedno teško vreme, jer se smenjivala generacija, dolazi su nova generacija igrača, Hadžići, Benaček, Crno, da ne zaboravim opet nekoga. Sve mladi igrači, dolazili smo, dovodili smo već Alibegovića, Avdića, Radulovića, Dobraša, te igrače iz Bormija, kasnije u juniorskoj reprezentaciji. I bilo je, naravno, poraza. Izgubili smo u prvoj sezoni, pa onda druga sezona. I Drašku je to sve onako poprilično teško palo. I on je teo da ostane dalje, međutim, jednostavno povukao se. I onda je... mene je zvao, to je recimo, ajde da kažem, možda ponedeljak ili možda i utorak, nemam pojma, imali smo pomoćnog trenera koji je za to vreme radio, nastavio dok ne nađemo drugog. I
mene zove ponedeljak ili utorak, zove me predsednik Ferid Bešlagić u kancelariji i kaže, jesi našao trenera? Ja sam kao direktor, šta sam, to mi je između ostalog i posao. Kažem ja, pa nisam, nije to bilo vreme, kao sada, traži se trener, odmah se 20 javi. Kaže, dok ne nađeš trenera, ti si trener. Umeđu vremenu, ja to nisam ni znao, Veraja i legendarni kapitan Milavić, Verajića znate. Da, kako ne. On je bio kapitan, oni su išli kod Ferida i rekli, neka to sada Kari uzme, pa onda tako sam ja te, uzo i... A niste znali ništa o tome? Mislim, ne, ja ušte, ne, ja sam, naravno, ja sam želeo da ostanem u košarci. Možda u, evo, recimo, u biznisu, da budem ovako, da budem direktor. Da, ne, da kažem, niste znali da igrači dolaze da traže da vi budete trener. Ma kaki, pošto nemam nikakvu, nemam pojma, pojma. Ali ovaj, kad mi je to Feric naredio, kaže, ajde sad ti to uzimaš, igrači su dolazili, ja krenem, sećam se, mrak, ono, zima neka, recimo novembar je bio ili decembar, nije ni bitno, vozim ja prema Skenderiji, sigurno bio sam sa Bošom, bio sam sa Draškom, Ranko mi bio trener, imao sam predstavu, nije mi baš, nisam van toga. Nije bilo baš stvarno, da. Tako je. I ovaj, održao sam kratak sastanak i onda taj što mi je bio pomoćnik, Krehić, atletski trener, on započne trening, ali kad krene trening, onda si ti unutra, gotovo. Nema tu. Onda, kreće magija. Onda iz glave ulaziš unutra. I ili imaš to ili nemaš. Da, jeste, da. Verovatno. Dobro, tu ste isto odmah napravili uspeh, osvojite titulu. Pa jeste. Dužili sa Bosnom. Ja nisam... A ja tu sam čuvena je ona finale sa Šibenkom koja nije odigrana na kraju. Mislim, nije ta utakmica odigrana. Pa nije Đura došao. Predo se Đura. Ja se sećam tog podbacivanja. U Šibeniku je bilo podbacivanje ili u Bosni? Ne, utakmica je trebala se odigra. Utakmica je bila, majstorica je bila u Šibeniku. Da, ali vi ste u Šibeniku bilo podbacivanje kad ste morali da izađete na teren i date taj prvi koš i prekinje i to je to. Ne, to je bilo u Novom Sadu. Aha, dobro. Baš u mom rodnom gradu. Da. Tamo je li majstorica Košarkaški savez Jugoslavije poništio utakmicu i odredio se igra utakmica u Novom Sadu. Tako je, tako je. Praktično nemoguće bilo igrati tamo, to je... Ja se nadam da i Đura to sluša. Naravno, odmah pozovite ga. Hoću. Neće ništa da prizna od ovoga što sam ja rekao, ali svaki ima svoju priču. Da, dobro, to je bilo burno. Ono, da, sigurno je bilo burno i dobro. Da, sad je, u svakom slučaju. Ali to me vrlo često pitaju, ali sad kažem, nisam ja to nastavio zato što smo mi sad pobedili, i zato što je bilo logično sada, sad pobedio si sve i Partizana i Crvenu zvezdu, na kraju osvojili smo i tu titulu i igrali smo stvarno dobro, smo igrali, imali smo i dobar tim, ali verovatno, sad kako sam malo pisao ovo i neku moju biografiju i nešto oko te moje knjige, bavio sam se, ja sam verovatno nastavio zato što sam dobio osjećaj da neko u mene veruje. Jednostavno su mi igrači, verovatno i navijači i ta uprava, jednostavno su me respektovali i verovali su me. A pošto sam po prirodi odgovoran, onda mi da preuzmem odgovornost za nekoga, to mi je nekako prijelo. I verovatno je to nešto bilo što je mene, kao kažem, što je presudilo da ja kažem idemo dalje. Idemo dalje, dobro. Ne. Vi da pređemo malo na ovaj reprezentativni deo. Ovo je moderni. Još smo u ovom starom periodu nekom, ali gde vi počinjete taj neverovatan u stvari kontinuitet uspeha
Jer ja to posmatram sve zajedno i ove medalje zlatne osvojene sa kadetskom, prvo 85. pa 87. je li tako? 86. juniorsko, i onda svetsko prvenstvo u Bodmiju, što je... Nemo zaboravljate, nećemo, molim vas. Nećemo, dobro, imate vi knjigu, tu će oni, kad izađe knjiga, pa ćemo da idemo po stavkama, ali ajde odmah da skočimo na taj Bodmiju, vi ste sami rekli negdje da vam nije bilo jasno zašto su vas uopšte stavili za selektora, kome je to palo na pamet. I da li ste uopšte bili svesni generacije koju vodite? To je jako sad jedno zanimljivo, ja mislim, pitanje, jer ipak da li ste bili svesni budućnosti koje će to donati tim igračima, da ćete imati bar tri igrača koji su u NBA i kući slavnih, jeste, Dina, da. Divca, Kukoča, stvarno... Pa šta znači biti svestan? Naravno da nisam bio svestan svega toga i nikada... Ti nisi nikada, nisam ni sada svestan šta me čeka, ali to su neki izazovi, neki challenge koji jednostavno postoji u tom našem sportu, koji te motiviše, koji ti daje neku vetar u leđa ili kako mi to da definišemo. Ali uglavnom, presudno je bilo što je u Sarajevu došao opet Rajačić, koji je bio predsednik omladinske komisije Košarkaškog saveza Jugoslavije i legendarni, čuveni profesor dr. Radomir Šaper. Njih dvojica su došli u Sarajevo, Rajić je me pre toga zvao, ja sam rekao, ne mogu, kako ja sam sada profesionalni trener, imam i porodicu, gde ću ja preko leta, drugo ovo ima mladu ekipu, moramo da menjamo i tako dalje. I onda su on je došao, ja kad sam postao taj trener, zvao sam njega. Ja sam izvao, evo sad se sećao, zvao sam Rajčeta i pitao sam ga, ma evo, ne znam, znaš, evo, završio se ove sezona, šta ti misliš? Kao on je rekao, nema šta da mislim, ti to možeš i ti to trebaš, nema straha, samo napred. I onda su oni došli zajedno kod mene u Sarajevo i Rajč je rekao, imamo jednu fantastičnu generaciju, 67. 68. 69. 70. ali to je bilo 69. 70. je bilo generacija Komazica i Saše Danilovića i Tabaka, recimo, sećate se Tabaka. Žan Tabak, da. Oni su posle toga sa Duškom Voševićem bili prvaci Evrope, tako da se nastavio taj kontinuitet tih godina kad smo mi završili Bormio. I Rajče mi je rekao, mi nećemo da damo tu generaciju svakome, mi želimo da ti uzmeš. Čekaj, ja sam tek postao trener. Stvarno, sam godinu dana bio trener. Imao je poverenje neko Rajče, verovatno. Hrabra odluka, ali dobra procena. Nažalost, to, nažalost, ne možemo njega da pitamo. I eto tako, ja sam... to prihvatio i to je bilo jedno moje ogromno zadovoljstvo i ti momci su bili 15 godina, Divac, Kukoč, oni su 68. godište, onda sledeće godine dolazi generacija 67. 68. Sa 67. kao Saša Đorđević ili Rađa ili Dino Rađa i onda se to spaja, igramo to evropsko prvenstvo u Austriji, pobeđujemo, mislim, Italiju u finalu, postavimo prvaci Evrope. To je uvek, naravno, to su ipak drugačija vremena bila i onda pobeđujemo u Bormiju godinu dana posle toga. Apsolutno, ta generacija, recimo, 67. 68. to je generacija sportski gledano, to trebao malo time da se možda i bavimo. U Jugoslaviji tada su i fudbaleri bili prvaci Evrope, tada su i rukometaši bili prvaci Evrope, to je ta generacija. Tada se pojavljaju recimo i Boris Becker koji je 67. Steffi Graf koji je 69. Puno vrhunskih sportista koji su obeležili jedno vreme, su rođeni u tom prostoru između 67. i 69. Da, evo da, onda
ponovo uzmemo slušalice, čujemo jednog od učesnika tog takmičenja koji priča o svojoj karijeri, ali zanimljivo je to čuti. Ja mislim da će vam to biti lepo. Ja sam u suštini, šta Dino isto je rekao, jedno veliko dijete koje se voli igrati. I to me u životu i koštalo je sve, ali u tim trenucima ja nikad nisam razmišljao da neki šut ili neki pas ili nešto napraviti da bi to moglo imati posljedice, da bi to moglo ići na loše. Ja uvijek kažem, ja bi se više iznenadio kad bi ga promašio nego kad bi ga pogodio. Toni Kukoč, jedan od članova te fantastične generacije. Evo, vidim ovdje priču o samopouzdanju i što je jako bitno, nadam u košarci. Da. I o tome da je košarku shvatio kao igru, ali tu je bitan i trener da priđe. Svaki igrač ipak različit negde. Pa, ako pričamo o Toniju, Toni je stvarno imao, pored svog tog ogromnog talenta, potencijala, on je imao i sreću da je stvarno imao fantastične trenere. Ja sam bio u jedno vreme u njegovoj toj karijeri, 3-4 godine, kroz reprezentativni program, ali on je u Jugoplastici imao fantastične trenere i u ono vreme kad je Moka bio dole, pa Slavko Trnić koji je, da tako kažem, sa profesorom, mojim drugarom, prijateljem, saradnikom, kako hoće, mentorom, profesorom Karalejićem, to je oni Slavko Trnić su bili prvi doktori košarke na jugoslovenskim prostorima. Ali da se vratim Toniju, on je imao stvarno dobre trenere, posle toga naravno Boža koji je njega oblikovao i dao mu naravno i taj seniorski, tu seniorsku košarku, da tako kažem, u reprezentaciji sa Dudom. On je, teško je danas reći, ali Toni je sigurno jedan od najboljih igrača svih vremena, tu apsolutno ne postoji nikakva dilema. Vrlo je teško uvek reći ovaj bolji, tako da... Ali sigurno, ja bih ga stavio, ako me vi ne pitate, ali dobro, kad je on u pitanju, ja bih ga stavio da je on ipak najbolji evropski igrač koji je igrao u NBA-u. Dobro, evo, dovoljno priznanje. Da se ne ljute i ostane fantastično. Da. Evo, ima, to je već možda jedno izlizano pitanje i često se postavljalo da li bi ta generacija da je ostala zajedno mogla da konkuriše onom američkom Dream Teamu na olimpijadi, ali pošto ste vi bili trener toj generaciji, onda vas to pitam, jer nije isto kad pitam drugi. Znate znači, kako, ja sam, naravno, ja sam, 92. na olimpijskim igrama u Barceloni bio trener nemačke reprezentacije. I mi smo igrali protiv Amerike, igrali smo i protiv Hrvatske, igrali smo i u kvalifikacijama protiv Hrvatske. Kaže moja supruga, moram nju opet, kaže, pa čovjek te pita ti i onda odgovaraš na drugo. Došćemo suprugu sljedeći put da nam ovde. Čovjek te pita jedno, ti im odgovaraš drugo. Dobro ste krenuli, samo vi nastavite. Ali je stvarno istina, istinu da treba zobići. Evo ja nisam zobišao istinu kako sam napustio Partizan, iako to po meni nije baš neki kompliment, je li tako? Pa dobro, to je deo života koji je iskustva. Ali bilo i dobri stvari. Naravno. Ali recimo dobra stvar je bila baš te kvalifikacije. Ja sam bio trener nemačke reprezentacije i prva zvanična utakmica nove države Hrvatske je bila na kvalifikacijonom turniru u Mursiji, u Španiji. I mi smo igrali protiv Hrvatske. Hrvatska igrala sa Kukočem, Rađom, Vrankovićem, trener je bio Skansi i Dražen Petrović pokojni. I mi smo ih pobedili. Znači, njihova prva utakmica, to ne vidim, neko možda nije važno. Da, vidite, to je neko ko pamti, to imate za vas. To je zanimljivo. Nikome to nije nikad ni pitao. Ali eto, nešto ekskluzivno. Da, svaka čast. A ovo manje više se zna. Evo ovako, ja lično mislim da je Jugoslavija igrala u ona vremena, to bi bila, siguran sam, jedan close game. Zašto? Pa evo zašto. Prvo, sve ekipe koje su došli, pa i Hrvatska, čak i Hrvatska,
koji imali isto fantastičnu ekipu, došli su da igraju za srebrnu medalju. Znači, unapred, ne bih rekao predaja, ali ogroman jedan respekt. I da je Jugoslavija došla, Jugoslavija sigurno to ne bi imala takav prilaz, pripremu i tako dalje, nego bi se pripremala da dobije zlatnu medalju. Pa to znam, bude, to sigurno, to je 100%. Nažalost, izgubili smo prošle nedelje Dudu, ali to isto i Duda, ili tada Duda bio trener reprezentacije, ja mislim da bi on isto potvrdio to što ja kažem. Znači, to je bio jedan razlog, to je samo poznanje koje smo imali. Dalje, igralo se u Evropi. Igralo se apsolutno po FIBA-inim pravilima. Igralo se molten loptom, ne spodnjegu, i to je isto, to možda ovako, to su detalji, bitni ali detalji, da. Da detalji nisu važni, o njima ne bi ni pričali. Drugo, sudilo se po FIBA-inim pravilima. I možda na kraju, pošto bi to bio verovatno close game, pretpostavljam da bi se u Badaloni u toj sali olimpijskoj digla publika i da bi završila ono što je uvek prelomni neki prelomni, prelomno. Možda bi mi tu utakmicu pobedili, a možda bi izgubili. Ja bih je tako procenio. Da, a ono što kažemo, znači ono negde close game, rekli ste na engleskom, bilo bi sigurno znači, blizu negde. 100% bi bio close game. Dobro, da vas spomenuli ste Nemačku. A kad je close game, sve je moguće. Sve je moguće. Da. Spomenuli ste Nemačku i evo, to je dobar uvod za kao da ste znali da je to sledeće pitanje, ali evo, ne bi ni da vam laska mnogo, ali praktično vi u zemlji koja nije, onda nema problema. Zemlji koja nije imala neku tradiciju košarkašku, možemo reći da ste vi neki tvorac te nemačke moderne košarke i kao proces jedan, vi ste praktično godinama zidali taj trenutak kada ste postali šampion Evrope sa Nemačkom. Na toj olimpijadi ste igrali isto, čak bili vrlo zapaženi. Ima taj neki simpatičan detalj kada je Becker gledao utakmicu, pa vas je podigao posle pobede protiv Španije. Mi smo Špance dobili na otvaranju. I onda ste svi vrteli na svim TV vestima u Nemačkoj i odjedno su ljudi saznali ko je Pešić i da se igra košarka. On je u stvari bio jedan od zaslužnih što je Šremf ponovo došao u reprezentaciju. I u priprema za olimpijske igre, ja sam se družio sa Nikijem Pilićem. Mi smo u olimpijskom selu smo stanovali u istom ulazu, u istoj zgradi. U Nemačkoj svake godine se održava taj veliki skup godišnji gde se okupljaju svi bundestreneri. On je bio tada bundestrener ove teniske reprezentacije, a ja Nemačke. I Ištvar Korpa je bio ostalo teniske. Bilo je puno nas, da tako kažem, sa prostoru Jugoslavije. Znači, treneri iz regiona našeg su vodili veći deo nemačkih selekcija. Da, jesmo, Stoni tenis, dobro i u futbalu, Štencel i Branko Zebec, Čajkovski, da ne spominjam. Ali, i onda pita mene Nikola, kakva ti je reprezentacija i tako dalje, evo tu su kvalifikacije, olimpijske su igre, vidim napredujete, osvojili ste bronzu medalju na univerzijadi, pratio naravno sve, a rekao dobri smo i tako dalje. Pa kaže, jel će ti igrati onaj NBA, ja kažem, pa misliš na Šremfa, pa jeste na Šremfa, da, hoće li igrati? Rekao, slušaj da ti kažem, neko, znaš kako, on je otišao sa 18 godina, ovo, ono, objašnjavam njemu. Znači, vi ste stalno imali muke da dovodite te NBA igrača. Znači, pa okay. Možda su me zbog toga ovi sami se doveli. Eto, da, znači, otkrivo što ste došli. Verovatno su me zbog toga doveli, pošto sam ja stručnjak. Za dovođenje ovih NBA igrača. Znači, krenulo je od Šemfa. Da, da. I nekako je to isto neko vreme. vreme stalo. Da. Kaže Nikola, kaže, znaš šta mi je palo na pamet? Ja znam da je Boris sa Šremfom dobar prijatelj, zato i znam da imaš tog NBA igrača. Kaže ja, pa dobro. Gledaj ovako. On dolazi kod mene sledeće nedelje ili sledeće nedelje. Nike imao kuću, imao taj teren tamo, na travnati teren. On je njegov bio trener, to je bilo vreme. On će doći, bit će spavaće kod mene, molim te dođi ranije,
ja sam živao u Hagenu ili Dortmundu, negde između Dortmunda i Düsseldorfa, dođi i napravit ćemo kao fol, tu si, a ja znam i tako dalje, dolazim ja da skratim, sednem, uzmem taksi iz, sa aerodroma, direktno kod kuće, kod Nikole, i tu je i dolazi u neko doba Boris, zdravo kouč, ovo ono i tako dalje, popričamo mi i priča ide u tom pravcu, u olimpijske igre, ja ću igrati i tako dalje, 100%, pripremam se za to i šta ja znam. I onda Nikola kaže, pa znam ti igraš, a ovaj Šrem, tvoj drug, on nešto se kao razmišlja i tako dalje. On se razmišlja, ja ga zovem. I on ga zovne i... Znali su se. Znali su se, ali u Americi onda dođe Šrem na njegove te mečeve i tako dalje. Tako da je on, moram da kažem, Boris... zaslužan za... Dobro, onda je jasan i ta njegov izliv emocija kada vas je podigao i izašao na teren, jer se osetio deom priče. Da. Tako je, u svakom smislu. On je sedao i za nas za vreme olimpijskog turnira. Dobro, a evo, ne znam koliko ljudi znaju, vi imate pozitivan skor sa Bekirom u tenisu. Ali odigrali ste jedan poen ili jedan gen. To je istina. I dobili ste poen i prekinuli meč. To je istina. To je istina. Ja sam mi smo imali Charity neku akciju, on je igrao sa Connorsom Exhibition Game u velikoj dvorani u Berlinu, ja sam bio tada trener Albe, i trebali smo, stavili su tamo u čošku neki koš, on je trebao sa reketom kao da pogođa, slobodno bacanje, naravno sa loptom, i koliko pogodimo, toliko je tada su bile marke u pitanju, ja naravno... Šta sad, nije baš teško pogoditi slobodna bacanja. Pogodim ja manje više, ne sve, ali dovoljno, ali ne može. I ja kažem, a evo, da ti dam šansu da odigramo jedan gem i tako dalje. On gleda, kaže, pa čekaj, ti znaš da igraš? Preko, testiraj me. Publika se digne na noge, puna dvorana, čekaju da počne meč Connorsa i njega. I ja uzmem mislim, ja sam rekreativac, sam kao, naravno, znam da igram tenis, dovoljno, lupim ja onaj, uzmem onaj reket i pomislim, samo da prebacim, samo duže tamo gde je. Međutim, to je takav jedan bio servis, stvarno, za njega verovatno nebitan, ali je stvarno bio precizan i nedovoljno jak i direktno između nogu i sklizne nekako ona lopta i ode tamo i ja bacim reket, publika... Prekinete odmah meč. Prekinete mi, dignem ruke i gotov. Nije mu bilo drago, ali... Dobro, vi ste uzeli titulu šampiona s Nemačkom, trenirali ste Albu dugo godina. U to vreme, eto, i to je zanimljiva priča, ministar ekologije je bila Angela Merkel, je li tako? I ona je imala razloga da ima bliske veze s koncernom i da i upoznali ste. Ona je bila, mi smo igrali te takozvane utakmice zbog toga što je Alba koncern bio naš sponsor, i onda smo igrali, ona je dolazila jedno 2 do 3 puta kod nas i u Berlinu, ali tada smo igrali gore na severu, ne mogu sad da tačno setim, mi device zaboravljamo imena, to nam je Evo, mi Škotpije isto neke termine, ali dobro, tu smo. Uglavnom, ona je došla tu, pozdravila mene, sela na klupu, pošto je ona misli da je trener najvažniji, pa je tu bila sa mnom, interesovala. I ta je, znači, imala te liderske ambicije. Ona je kasnije pokazivala veliki interes i za sport i ja sam posle toga postao sam počasni građanin države Berlin i grada Berlin. Kome je predložio, ja to pravo da kažem, ne znam. Da li sam zaslužio? Pa verovatno jesam, čim su mi proglasili, ali hoću da kažem da je ona bila, ona je volela sport, nije to samo verovatno bilo zbog neke promocije, nego je pomagala je i Albu je pomagala, i znam da je posle bila, evo znam, sa Bastijem, da je stalno bila uvek na te utakmice i tako.
Dobro, tu ste upoznali Angelu Merkel, bavići svojim poslom, upoznali ste, rekli smo, u Sarajevu razne ljude, pre svega iz sveta muzike, kulture, ali ste sigurno sretali te ljude iz sveta politike i tako dalje. Da li vas je neko nešto posebno fascinirao ili ste, imali ste te susrete? Pa pravo da kažem, tada politika nije bila toliko popularna. Mm. Tako da se nismo družili. Niste, dobro, možda i bolje. Ali da se vratimo na ove klubske uspehe, pošto kažem ide nam vreme, a toko toga ste radili u karijeri, pa da probamo sve da predstavimo. Izdvojio bi tu, mnogo je tu klubova bilo, ne mnogo, dugogodišnji rad, ali izdvojio bi osvajanje Eurolige sa Barcelonom kao trener. Mislim da je samo Lolo Sainz imao tu taj osvajanje tituli kao igrač i kao trener. Pa, to je isto da, ja mislim, ne znam, da navedemo jedan od... Da, umeđu vremenu možda, da, ali u svakom slučaju da. Jedan baš onako istorijski poduhvat. Da, pa jeste. To je, Barca nije do tada bila, nije jedan put, uvek je bila tu negde blizu ili je igrala finala, pa je, nažalost ili šta za... Nije osvajala, nije pobeđivala. Eito, koji je bio legendarni, kao kažem, legendarni, jedan od najboljih sigurno trenera sa prostora Evrope, sveta. Čim si u Evropi, onda si u svetu, naravno. On je ostavio jedan dosta dobar tim meni, ali nedovoljan za osvajanje titule. Nedovoljan. To su sve bili dobri igrači, dobro, Navarro je bio 20-21 godinu, Varejao koji je posle otišao, on isto bio 20 godina. To su bili igrači koji su kasnije potvrdili taj svoj talenat, potencijal. Ostali igrači su bili kvalitetni, ali smo morali smo ipak da dovedemo Bodiru. A Bodiru ga posle uticao da dođe Fučka, ja sam doveo Femerlinga, i onda smo praktično na sva ta tri mesta imali ono što... Pokriveni 100%. Bili smo pokriveni 100%, imali smo, kao kažem, možda ne najbolje igrače, ali imali smo možda ne najbolje igrače, ali smo imali najbolji tim. Dobro, pošto kažem, to osvajanje Evrolige i to što se radi kao igrač, radi ovaj trenerski posao, da kažemo, kao trener osvaja tove silne titule sa juniorskom reprezentacijom, prvo tada Jugoslavije, onda ste prvak Evrope s Nemačkom, s reprezentacijom, uzimate Evroligu, što jeste neka vrsta, najde ne kažemo magije, ali umeće, umetnosti. Ajde da čujemo šta umetnici kažu o ovom vašem košarkaškom poslu trenera. Ne vašem lično, već svih trenera. Evo da još jednom stavimo slušalice. Ja recimo kao reditelj, jako proučavam košarkaške trenere i proučavam kako oni rade, kako rade sa ljudima, sa igračima, kako postavljaju taktiku i mislim da to ima dosta veze sa ovim što ja radim. Ta paralela, to su mi oni uvijek objašnjavali, bar ti najuspešniji, da je to kao užasno bitna stvar i zato oni jesu konzumenti kulture, jer to razumeju na taj način, jer oni isto te igrače mora da postavi u nekom šamblonu, da im izdiriguje šta trebaju da rade i tako dalje, da im opet da slobodu, jer ti najveći treneri košarkaški jesu negde, gledajući sad, ako gledate i Željka Obradovića i Phila Jacksona, oni imaju neki sličan pristup toj slobodi. Ovo ja znam u šali da kažem da je Mourinho najviše osedeo dok je bio trener Reala, zato što je Barcelona čak i huškao igrače na navijače Barcelone, na igrače Barcelone, i to je nešto što uvek ističem kao neki, ajde recimo, primer koji u stvari totalno pobija sve ono što moderni treneri tvrde, koji pričaju o realističnom i pragmatičnom fudbalu, da može da se igra istovremeno i lep fudbal i da se igra pobednički fudbal. Evo, čuli smo Srdana Golubović koji kaže da u svom poslu proučava kako rade košarkaški treneri. Bane isto ima svoj sud. Ivan je iz fudbala, pa je poredio Real i Barcelona, ali to je zanimljivo, jer vi ste bili u Barceloni koja, znate kako su njeni navijači, traže pobede, ali i da se lepo igra. Znači, ne prihvataju drugačiju opciju. Ali evo, vi stalno ističete da su igrači najbitniji, nekako stavljate sebe u drugi plan, ali opet, što kaže Srdan, mora neko da zategne te linije, da te konce neke povuče da bi se došlo do rezultata, ma koliko bili dobri igrači.
Pa, znate kako, ja smatram, makar ja život se menja i mi moramo da se menjamo. Znači, i košarka se menja i mi moramo se prilagođavamo. I igrači se menjaju i ono što je pre 20 godina kad smo selekcionirali igrače i danas sve se promenilo. I ja mislim da je ta dijalektika, da je to nešto što i nas menja i što nas, kako se to kaže, čini boljim i trenere i igrače. Ali kad je u pitanju, kad je u pitanju trener, ja sam apsolutno do kraja, mogu da navedem i nekoliko primera, apsolutno sam do kraja siguran da trener nikada ne treba i ne sme da bude iznad ekipe. To što su velika očekivanja od trenera, kao što je sada kad sam došao ponovo u Srbiju da budem trener, to je normalno, to prave navijači, to prave mediji. I onda se u jednom momentu stvarno pomisli da je trener genije. A to kad ti kaže da si bravo genije, onda znači da si, ako stvarno pomisliš da si genij, onda si stvarno budala. Ali da se vratim. Znači, siguran put do propasti. Sigurno, to samo je pitanje dana. Samo je pitanje dana. Znači, trener, po mom mišljenju, ne treba nikada bude iznad ekipe, ali sa druge strane, ili kažem istovremeno, i igrači moraju da znaju da najvažnija osoba u tom momentu, u tom projektu, u toj godini, u toj sezoni, trener. I ako se tu napravi jedan adekvatan balans, da trener razume koja je njegova uloga i da igrači razumeju koja je uloga njihova i trenerova, onda je pobeda sigurna. Kao kažem, pobeda je sigurna. Uspjeh je siguran. Tako da naš posao se ponekad glorifikuje, sigurno jedna ogromna odgovornost, ali to je, ja sam povlašćen da mogu za nekoga da nosim odgovornost. Tako da meni ta odgovornost nikada, meni lično, ta odgovornost i taj entuzijazam, da kažem, to su dve stvari koje igrači prepoznaju. I tu empatiju koju daješ i taj feedback koji nakon toga dolazi od igrača, to je to. Taktika, pa ona je važna. Taktika je važna. Naravno da je važna. Naravno je važna kako braniš pick and roll i kako napadaš pick and roll. Ali to su tehnički detalji. Ja sam upoznao puno trenera koji čak imaju mnogo bolje rešenja u nekim taktičkim zahtevima, da tako kažem, ali nisu nikog pobedili. Tako da... Evo da se, kada mi je Zoran Savić bio ovde gost pre par meseci, onda nekako me iznadio taj podatak kad je rekao, jeste, imali su mi uspeha, naravno da ne treba pocenjivati srebrne medalje, vice šampionsko mesto, prvenstvo Evrope, sveta, tako dalje, ali... Stvarno je čudno zvučalo kad je rekao, pa mi 20 godina nismo uzeli zlato. To zlato smo uzeli sa vama prvo na evropskom, pa na svjetskom šampionatu. I to je stvarno jedan dug period za naciju, možda koja je možda malo i razmažena sa uspjesima koje je košarka decenijama donosila navijačima na ovom našem prostoru. To je nam i uvod ovu priču, vi ste nekako i načeli sad s ovim pričom o trenerima. Ali ajde možda da poslušamo jednog od bitnijih članova te vaše ekipe, Peđu Stojakovića, koji isto gostuje u ovoj emisiji, pa da čujemo šta je on rekao o tom prvenstvu u Americi, pre svega prvenstvu sveta, o ekipi. To utakmica sa Amerikancima u četvrtfinalu, znači bili smo, da ne kažem, raspad, ali jednostavno nismo igrali dobro košarku. E sad,
da li postoje problem? Problemi postoje u svim ekipama. Znači, ja mislim da ekipe bez problema, to su ekipe bez pulsa. Znači, ne možeš da očekuješ od ljudi koji nemaju puls, koji nemaju emociju, da budu dobre takmičare. Ja lično sam imao tu želju, imao sam tu potrebu da igram za nacionalni tim. Ta moja generacija, jednostavno, mi smo imali tu želju da igramo i da predstavljamo našu zemlju na najbolji mogući način i to smo igrali uvijek sa mnogo emocija i sa mnogo ponosa. Evo, Peđa se dotakao tu nekoliko tema, pre svega o tome da ne postoji savršena ekipa, da mora da se igrači i trener rade na stvaranju upravo onoga što su rekli, te neke kohezije, zatim da on je voleo da igra za reprezentaciju, a to sad pričamo o periodu što vi kažete pre 20 godina, promenjuje se stvari. Ajde da možda idemo korak po korak. Prvo, da li je za vas iznenađenje da je 20 godina proteklo od kad nije bilo zlatne medalje za reprezentaciju Srbije? Pa, pazite, osvojiti zlatne medalje sa Srbijom, koja se u međuvremenu smanjila, i smanjili su se ljudski resursi i potencijali u svakom smislu. Srbija je, svi pričaju o tom ratu, da tako kažem, recimo u Bosni, što je bilo katastrofa, naravno, svega tom ratu i to što se dešavalo u Hrvatskoj, raspad Jugoslavije, od toga da je Slovenija u petoj sekundi napustila Jugoslaviju, raspad Jugoslavije, malo se u svetu priča šta je sve Srbija doživjela, nije bila u ratu, nije doživjela taj rat, ali je Srbija imala posledice, imala je, kako se to kaže, i ekonomske blokade, i siromaštvo, i bombardovanje, i to svi znamo da se ne ponavljamo, ali je potrebno da se to je potrebno da se kaže. Tako da, to što smo mi napravili, recimo, moja generacija, da tako kažem, moji igrači, moj taj tim i u Istanbulu, to je, moramo da kažemo, da su to zadnje ostaci Jugoslavije. Neko nasleđe. Jeste, nasleđe. To su igrači koji su rasli, to je možda zadnja neka generacija igrača koja je vaspitavana i rasla u toj, na jedan drugi način, da tako kažem, iz aspekta trenerskog prilaza i rada i navika koje su se stvarali i tako dalje. Ja znam da mi ovde najmanje je što se očekuje u svim sportovima, pa sam ja ponekada onako, kao kažem, nesretan kad naši ne osvoje zlatnu medalju, ali osvoje srebrnu, recimo, u bilo kom sportu. Sa jedne strane, mi nemamo previše argumenata da se tako upuvamo, da kažem. Mislim, nemamo. Ja moram to da kažem, jer ova emisija možda će biti prevedena u Evropi na engleskom, nemačkom i tako dalje, ali kad smo među nama, ajde malo da pričamo ono što je istina. Realnost. Realnost. Znači, to što danas naši sportisti postižu, ja mislim da je to fantastično. Mislim da je to fantastično. U uslovima, jer to je jedna generacija koja se razvijela i stvarala u vremenima koje sam malo pre naznačio. U nemogućim, da kažemo, organizacijnim uslovima i finansijskim. Zašto smo mi i pored toga postizali rezultate? Pa zato što smo, ajde da kažem, sportska nacija, šta znači? Zato što imamo ogroman potencijal u tom sportu, motivaciju ogromnu i drugo, što je vrlo interesantno, što se puvamo. Tako kažem, izvinjam se, ne mogu drugi izlaz da nađem, a to je taj Selbstvertrauen, ili to je taj confidence, to je taj samopouzdanje.
ponekada i bez argumenata koji ti pomogne, jer veruješ da možeš da pobediš i mnogo boljeg od tebe i onda ga pobediš. I to je ono što je ostalo, jedino. Sve ostalo je pod velikim znakom pitanja. Ali da se vratimo u košarci. Pazite, reprezentacija osvojila srebrnu medalju olimpijskim igrama. Saša je bio trener. Da. Ja mislim da je najveći uspjeh kad je u pitanju košarka ovo što smo napravili s ovom generacijom, postali smo prvaci sveta u Americi, gde je izmišljena košarka i to sve bili NBA igrači, i to koji je NBA igrači. Ali taj rezultat da osvojiš srebrnu medalju na olimpijskim igrama, mislim u Rio de Janeiro i tako dalje, da li je to veći uspjeh ili je ravno novo? Ali nije zlato. I odmah se to na neki drugačiji način vrednuje. Pa je osvojena srebrna medalja na evropskom, pa je osvojena i srebrna medalja na svetskom, pa je i Duda osvojio srebrnu medalju 2000, ne znam, više 8. ja mislim, ili 9. Znači, nije baš tačno da nije bilo sportskih rezultata. Možda na neki drugačiji način, ali pa ne, svako je šta da kažemo, da. Ja bi uvek volio da to bude, ja sam ponekada nesretan kad vidim da nismo da nismo zlatni. Dobro, ljudi, sve ovo naravno i tekako je, što kažete, realnost i istina, da. Tu nema šta da se prigovori i to je možda, kaže, malo i razmažena publika, to je slično, ne znam, Đokoviću koji ne uzme Grand Slam, pa kao eto šta mu je, mislim, kao da ovo prethodno ništa ne vredi što je uradio u životu. I kao da je finale, recimo, mala stvar igrati bilo kog turnira, ali o njemu da ne gubimo vreme. To je posebna priča. Ljudi možda gledaju upravo stvarno jednu jako dobru generaciju košarkaša koja možda nije sistemski izašla, jer su oni neko u NBA-u, neko u Evropi, neko se razvio. I to ljudi isto zaboravljaju. Mnogi ti mladi igrači se razvijaju u inostranim klubovima, ne samo kod nas sada. Pa znate kako, najveća razlika, ako smo kod te teme, izvinjavam se. Da, slobodno. Najveća razlika između fudbala i košarke je u tome što ja kad sam bio igrač, moj cilj je bila Zvezda ili Partizan i reprezentacija Jugoslavije. Nismo ni znali za NBA. Inostranstvo nismo mogli da igramo zato što je bilo zabranjeno do 28. ili 30. tako da nisi ni razmišljao o tome. Ali pošto smo već na početku rekli da sve se menja, pa se i život menja, znači, ajde da mi sada vidimo pa da kažemo negde sam bio, ja sam sad, stalno me pitaju pa da se ne ponavljam, a da ne budem baš previše ekskluzivan, osjećaj tog ne osjećaj, nego aj setiću se, naći ću baš to što sam teo da kažem, ali drugačiji su prioriteti. Ja mislim da naši sportisti, ajde da ostavimo kod košarke, da se opačaru dalje od opranaka, nemoj da o drugima tamo pričam, nego pričam o košarci. Promenili su se kriteriji. Prvo, danas ne moraš da budeš najbolji igrač u Evropi da bi otišao u NBA. Koliko imamo igrača koji, evo, recimo Jokić je bio igrač Mege koja nema ni ime Barcelone, ni Reala, pa čak ni Zvezde i Partizana, a otišao u NBA. Koliko je igrača koji nikakav rezultat nisu napravili ovde ili su bili potencijali, otišli su tamo, napravili su. Njih je malo. Pazite, njih je malo. Zato što ih znamo. A znate li koliko su takvih potencijala otišli? Pa više i ne igraju košarku. Otišli su prerano. Znači, otišli su prerano. Ali to je sada druga tema. Hoću da kažem, prioriteti se menjaju. Siguran sam da naši igrači žele da igraju za reprezentaciju. Ali je obaveze prema klubu su ogromne i intenzivne. Sistem takmičenja tako napravljen u Evropi je mnogo teže igrati nego NBA.
teže je stići do NBA, ali kad odeš u NBA, to je najlakši posao. Evo, ovi, neka divac, pozovite divca pa će vam to potvrditi. Je li meni rekao? Znači, vi sada krenete od sredine avgusta. Počinju pripreme. I završite program u Evropi u sredinom juna. Najbolji igrači igraju u najboljim klubovima. Najbolji igrači igraju u nacionalnim selekcijama. Onda dolaze nacionalne selekcije. To više ni ludaci ne mogu da prate. I znači onda moraju da postoje prioriteti u njihovim životima. Što normalno. Da li je porodica važna? Pa svi kažemo porodica je najvažnija. Znači ako je porodica najvažnija, onda je najvažnija porodica. Prema tome, ja to veoma dobro znam, ja veoma dobro to osjećam i veoma dobro to cenim i ja veoma dobro to respektujem, ali u ovoj nekoj novoj funkciji, kao što sam ja rekao, ja ću se udvarati svakom igraču, ali neću mu pričati koliko je važno pevati našu himnu i nositi dres i tako dalje. Naravno, i to će biti važno. Mislim da njima to ne treba, da je to nije sad nekakva dodatna motivacija, oni su odavde, oni su ovde rođeni, ali mislim da kad jedan igrač dođe da bude među najboljima, da je to njegov interes da bude, da dođe tamo jer će biti bolji. Ja čujem možda kad već pričamo o tome, onoga o kome se toliko priča, Jokić, jedan kratak insert iz izjave intervjua koje je nama dao. Denver je stvarno jedan lep grad, mnogo mi se više sviđao od svih nekih mnogih gradova i od Majamija i od, da kažem, koji su popularniji, New Yorka i Los Angelesa, gde je vazduh je mnogo čist, gde su ljudi su non stop su u nekom sportu, non stop su u treningu, aktivni su, napolju su, puno je, ima dosta sunčanih dana, 300 dana je sunčano u Denveru i kada pada sneg, posle podne bude sunčano nekako onako. Sam Denver kao grad i sama ta klima te nekog tu tera da budeš i ti sam vesel, tako da je Denver za nekog ko hoće da živi u nekom stvarno lepo, jedan jako lep grad. Ja lično, kažem uvek, ja bi se volio vratiti i sad u Sombor, tako da, ali mislim nikad se ne zna, tako da moj ujak, on se 25 godina vraća za Sombor, a živi u Austriji, tako da to. Tako da, ko zna, možda ću jednom da budem kao on. Evo videli smo jednog u stvari, ako mogu tako da kažem, da se pogrešno ne shvati, jednog običnog momka koji hoće jedan miran život, jedan uređen život, kome smeta gužva, veliki gradovi, New York, Miami, njemu odgovara taj Denver. Da. I simpatično je on na kraju što je ispričao za ujaka koji 25 godina koji će se vratiti iz Beča u Srbiju i nikako se vrati, pa da nam se to ne ponovi s Jokićem, šta ćemo da uradimo da ga vratimo? Pa, znate kako, ja sam tamo u januaru mesecu su bile neke, ne u januaru. U januaru sam ja rekao, kao, da li ćemo osvojiti zlatnu medalju? Ja kažem, pa mi moramo se prvo kvalifikujemo. Moramo se kvalifikujemo. Mi, Italija je nama kako se to kaže, najjači protivnik. Jer dobiti Italiju u best of three ili best of five, kad igraš do tri pobede ili do tri ne moramo više, ili do dve pobede u Beogradu, vrlo je teško da ne prođeš, ali ako igraš samo jednu utakmicu, to se više ne zna. Da. To se više ne zna. Jesi favorit, ali se ne zna. To je onaj close game što ste rekli. Tako je, tako se i pokazalo. I kad je Jokić to zvanično otkazao, onda su naravno zvali, svaki je imao pravo da nešto kaže. I ja sam rekao da ja nikada ne podržavam to, ali mogu da razumem. E onda, eno ga, Kari se udvara i tako dalje, ovome i tako dalje. Ne, ja ću se tek udvarati Jokiću. Znači, sigurno,
moje posao je da ja vidim sa koliko on interesa, želje i motivacije i empatije prema drugim igračima želi da igra. Ako to vidimo, onda je jasno da je njemu tu mesto. Jasno je da osvajati ove zlatne medalje bez Mesija je teško. Evo, pošto imamo još malo vremena, ali ćemo gledati, idemo brže. Upravo ta priča, nije tu samo Jokić, ima tu sad mnogo mladih igrača i tako dalje. Da čujemo, jeste drugi sport, fudbal, ali šta Nemanja Matić, fudbaler Manchester United, da kaže o ovoj temi, pa evo da ponovo poslušamo, uzmite slušalice da čujemo i Nemanju. Dok ova mlađa generacija, da kažem, uglavnom, tu nastaje problem malo, ja ih zovem PlayStation generacije. Drugačije sve, drugačije. Treneri, ranije su se igrači su morali da se prilagode treneru, ali sada se treneri više prilagođavaju igračima i ti mlađi nekako mora drugačiji pristup. Da dopre nekako do njega, da nađe način. Pa jeste, da. I veoma je teško. Ja se zaista divim ovim trenerima kako rade sa tim mlađim igračima, jer zaista nije lako. Ranije, ja se sećam, kad spomenem Baneta, Terija, Drogbu, ti možeš da mu kažeš svašta na poluvremenu, on izađe drugo poluvreme i razbije još bolje. Koje je pitanje? Pa pitanje je evo kako u fudbalu ovi treneri imaju problema sa ovim mladim zvezdama i spomenuo je Ban, nije spomenuo imena, ali to su njegovi saigrači u Manchesteru i kako upravo ono što ste vi naglasili, se promenila ta priča da mora trener sada da nađe načina da dopre do tih igrača. Tako je, važno je, sigurno je, važni su ciljevi, važno je, kaže, priča se o motivaciji, ali motivacija bez ciljeva praktično, to je bio način da sam uspeo da se, ajde da kažem, po znacima navodnika, u pregovorima u ono vreme sa Peđom, sam mu rekao, mi ćemo da osvojimo zlatnu medalju i u Istanbulu i Indianapolisu i ti to hoćeš da propustiš, a sa Karamentom nikad neće biti NBA šampion. Završiš karijeru, nemaš nikad nisi bio najbolji. To su za ove takmičare, a takvi su većina, jer kad dođeš na taj nivo, to znači da si... Treba ti potvrda neka. Ne, znači da si kompetitor, znači da takmičar, dotle si stigo, znači takmičar si. Tako da oni traže te izazove, izazove i mi smo ti koji trebamo da im to otkrijemo, ne da ih motivišemo, da jednostavno da im otkrijemo... Pokažete put neki. Put, i naravno, da im otkrijemo i da im pokažemo put kako se do toga stiže. Ja lično sa zvezdama nikad nisam imao problema. Svaki dan imam problema. Svaki dan. I oni i ja. Ali mi se vrlo brzo dogovorimo. Iz kojih razloga? Zato što oni žele da pobede. I oni su pod pritiskom. Iako to izgleda da oni kao to rade i levom i desnom, i slepo i neviđeno i tako dalje, oni trebaju podršku trenera. Neću se mešati u posao košarkaškog trenera, niti mogu ja da dajem analize, niti sam stručan, ali upravo ta utakmica koju ste spomenuli protiv Italije, odigrana je u nekom grču igrača, to se nekako videlo od prvog minuta kad vidite da ne mogu prelome tu utakmicu. Pa ne, utakmica nije baš tako počela, ali je, znate šta, najteže je kad prepoznaš mogućnost poraza. Znači, igrači su tu apsolutno, to ja znam, iako nisam tamo. Gledao sam, naravno, utakmicu duše na televiziji, ali to su momenti kad ti sada uđeš sa nekim samopouzdanjem, kao mi smo Srbija, kad uđemo tamo svi skinu gaće, mi samo treba da se pojavimo, ali i drugi igraju. E onog trenutka kad, znači, mi nismo ušli ono, kako se kaže, odmah da ih polomimo, odmah da pobedimo. Ne da odmah pobedimo, nego da to pokažemo. Nego, ajde, tu ćemo, na kraju, mi ćemo to. Međutim, ne, to se nije desilo.
I tog trenutka kad su većina glavnih igrača prepoznali mogućnost poraza, onda je gotovo. Onda je onda ti sigurnost, onda je lopta ti beži, onda bi ti sve uradio, ne postoji veća želja, ali je gotovo. Tako da ta utakmica je jednostavno dobra da se izanalizira, da danas svi igraju košarku i da pre svega naši igrači moraju da to znaju. Ja sam imao, moram da vam kažem, ta iskustva sa nekim američkim igračima koji su tu dolazili u jednom ili drugom klubu i onda oni dođu i kao ja sam iz Amerike, otprilike, pa znamo mi da si ti iz Amerike, ali ja sam iz zemlje Michael Jordan, Magic Johnson, Larry Bird, šta ja znam, pa jeste, ali ti nisi to. Si ti nekog pobedio, pa znate kako je, mi kad smo igrali, onda je sudija svirao korake, meni u zadnju sekundu nisu bili, lopta mi iskliznula, ili trener nije uzeo time out, ono excuse traži i tako dalje. Ma ne, pitam te, jeste vi pobedili ili izgubili? Pa kao je to, izgubili smo. Aha, izgubili ste. Hoću da kažem, igrači naši moraju, ova generacija, i mladi i stari, oni moraju da zaborave prošlost i rezultate koje je jugoslovenska reprezentacija postizala. Takve sjajne rezultate. I treneri i igrači. Oni treba budu oni. I da oni kažu, ovo je sada naše i sad mi moramo da rastemo i da se dokazujemo, jer se od prošlosti se ne živi. A ja ponekad mislim da oni kažu, ma dobro, mi smo prvaci sveta, olimpijski pobednici, evropski prvaci, to ćemo mi da išamaramo i tako dalje. Međutim, evo. Nije tako, da. Dobro, rekli ste da ćete da gledate da se prilagodite igračima, da, kako ste rekli, ono, da ako trebim se ulagujem, da bi sve to došlo na svoje mesto, ali vi niste poznati ne kao da neko... Ne da se ulagujem, nego se, da se udvaram. Udvarate. To su dve različite. Jeste. Koliko ja... Počinju na uvu, ali različite. Mi Piročanci nismo u nekom... Razlika nismo velika. Nismo u srpskom jeziku kao vi Beograđani, ali... Slažem se, dobro. To su ipak dve različite. A ja nešto sam udvaranje vezivo za devojke više, ali nema veze, ajde neka. Ali, šta ste da kažem, ali vi niste poznati kao neko ko ne naglasi da je on taj koji je glavni u tom trenutku. Znači, da primegnete ako treba i disciplinskim merama. To se dešavalo na takmičenjem, nije sad bitno. Dobro. Ja da spomenjem ovaj košarkaše koji su to iskusili, koji su bili NBA igrači, zvezde. Pravila postoje. Pravila moraju da postoje. A sad, vi ste rekli, gospodine Pešiću, u 5 sati, ja sam koliko bio u 15 do 5. Znači, pravila postoje. I ako hoćemo uspeh, onda moramo da se pridržavamo to pravilo. To nije disciplina. To je red i vaspitanje, znači, da kažemo. Znači, disciplina je jedna reč koju niko ne voli. Znači, apsolutno niko. Ali, na kraju, svi profitiraju od discipline. To je tačno. Prema tome, moramo da se svi zajedno dogovorimo šta su nam ciljevi i kako stižemo do njih. Prvo su pravila. Znači, moramo postaviti, hoćemo li zajedno da večeramo ili će svaki na svoju stranu? Pa svaki na svoju stranu. Pa dobro, jesmo mi tim ili šta smo? Tim smo, aha, znači zajedno smo. I tako dalje, pravi. I tako dalje. Počinje od ABC. Tako da, ja sam za pravila koje moraju da se poštuju i prvo mora trener da ih poštuje i ljudi koji su zaduženi za pravila. To su treneri, to je medicinski staf, to su ljudi koji organizuju posao oko reprezentacije, oni su, igrači su najvažniji. Kao što sam rekao, to ja i dan danas mislim. Tu nema, ništa se nije promenilo. Nema tu velikih, sve se menja, što kažem, život se menja, ali ovo se ne menja. Igrači su najvažniji. Ali igrači moraju da shvate da moraju da prihvate određena pravila da bi... A hoće da pobedi, svi bi hteli da pobede. Ali kako se pobeđuje? Evo ovako, privodimo polako kraj ovu emisiju, imamo još par stvari, pogledamo, vi pričali su mnogo o košarci, naravno, to je vaš život, dotakli su to mnogo teme, vi
Često kažete da sanjate roditelje i da se vratimo na tu neku sentimentalnu notu. Nešto slično je rekao i isto veliki šampion, ali i sveta rukometa Veselin Vujović, pa da čujemo šta je on rekao poučno, evo da stavimo ponovo slušalice i da prokomentarišemo to. Moji roditelji, nažalost, nisu živi. I dan dan shvatam koliko sam malo puta rekao da ih volim. Da ti ljudi shvate da svakog dana mogu da kažu tim svojima bližima, roditeljima, deci, prijateljima koliko ih vole. I nikad neće biti dosta. I to će im se vratiti na najlepši mogući način. Dolazim u onu sferu života, odnosno životno doba, kada sumiram neke stvari. I sećam se svih onih stvari koje sam uradio i onih koje nisam uradio. Ako mi vjerujete, mnogo mi je više žao one koje nisam uradio. One koje sam uradio sam, ne žao mi za jednom, ali mi je žao neke koje nisam uradio. Tako da ljudi koji se dvoume, da ili ne, uvek neka bude da, neka urade, pa šta bude. Čuli smo ove lepe reči Veselina Vujovića svojim roditeljima, ali takođe i da nikad nije imao dileme oko toga da li nešto treba da uradi. Ni vi niste, možda ste imali dugu analizu, ali prihvatili ste ovaj posao i vidjet ćemo šta će biti. Pitate me za ovo. I za jedno i za drugo. Da, pričaju o roditeljima malo, vi kažem često to spominjete nekada, pa, da kažete kako... Znate kako, to je sve što je rekao Veselin, to je naravno u nama i mi smo tako i vaspitavani. Roditelji su nešto što je, naravno, oni su 100% nezamenljivi. Ja sad kažem, ja kad dođem blizu Pirota kolima, onda su to osjećaji onako emotivni. Naravno, jedva čekam da prođem tunel, da uđem u grad, da dođem kući i tako dalje. I onda, naravno, uvek mi hvali, šta mi fali? Fali me roditelji koji su uvek jedva čekali da mene vide. I ja njih i tako. Naravno. Tako da je... to mi malo hvali i fali mi, ajde da kažem, znam da će me ljudi, možda me pogrešno razumiju, fali mi Jugoslavija, ne Jugoslavija u smislu hej Sloveniji i tako dalje, ali fali mi to zajednički prostor i tako. Tako da voleo bih kad bi se jednoga dana sve to, ne moramo baš ni da se ujedinjujemo ako ne možemo, ali voleo bih kada bi to bila i dalje jedan prostor uređeniji, bolji za život bez obzira koje nacije, koje religije, jer stvarno smo imali, ako ništa drugo, mogli smo kad krenemo na more i stegnemo tamo do tjentišta, onda kažemo, umorni smo, ajde da prespavamo i onda... Stanemo bilo gde god hoćeš, otvoriš prozore i znaš ništa ti se neće desiti. Da, neki dani bez bližnosti. Da, svakako, da. Evo, sad stvarno polako završujem, ali imamo jedno iznenađenje za vas. Ovo ćemo pažljivo da saslušamo, jer pominjali smo familiju i ostajemo u okviru porodice, ali vaše. Tako da, evo, sad ćete staviti slušalice pa ćete vidite ponovo. E sad, ono što je takođe bilo aktuelno i jeste i dalje aktuelno ovih dana, boga mi bilo je poslednjih nekoliko meseci, pošto je to dugo, boga mi trajalo, ta cela priča, jeste pitanje selektora reprezentacije Srbije. Juče zvanično predstavljen vaš otac, gospodin Svetislav Pešić, na konferenciji za medije i rekao je da ima podršku porodice, da je od prvog momenta dobio i rekao je da je od vas čuo samo jednu rečenicu, a to je preuzimaj to šta čekaš. Koliko je za vas lično važno da Svetislav Pešić posle 19 godina ponovo bude na klupi Srbije i kako ste vi to doživjeli iz vašeg ugla? Znate, kad diskutujete s njim, onda te diskusije mogu malo i da potraju, znate. Tako da sam ja konkretno tio... tako da sam ja tio da budem malo u mom mišljenju konkretan i brz i direktan, pa sam mu rekao, jer ja njega znam, čim on počne da razmišlja o nečemu, onda je tu vrlo blizu odluke i onda ga treba neko ko će da ga malo pogura. A pored toga, svaki put kad je on napravio tu neku pauzu,
od godinu dana ili godinu i po prvi put pred prvi put prije što je preuzeo reprezentaciju Jugoslavije, prvi put 2001. godine, pa sad kad je preuzeo Barcelonu, uvijek je nešto veliko napravio, tako da je imao vremena da se pripremi mentalno i fizički. Vidio sam sliku sa pres konferencije, mogu da kažem da odlično izgleda fizički, tako da mislim da je dosta logično da je on to sad prihvatio i mislim da tačno zna šta radi i naravno njemu, Saši i Takiju želim sve najbolje. Da, rekao je da vi, da vi uglavnom to malo emotivnije shvatate, naročito vezano za, za igranje za nacionalni dres i nekada u Jugoslaviji, da, i danas za Srbiju, i da je to kod vas onako presudilo u tom trenutku kada ste čuli da ima ponudu i da je razgovarao sa Savezom. Pa da li je sve emocija zapravo u vođenju reprezentacije? Ja mislim, kod njega sigurno je to što pravi razliku, jer ja mislim da je on, koliko ja mogu da procijenim sa strane, da je on, da on tačno zna kako misli da postavi to i da tačno zna što treba da uradi i tačno zna s kim treba da, da obavi razgovor i kako da obavi razgovor. To ja mislim sa njegovim iskustvom uopšte ne postavlja znak pitanja, ali ta emocija i ta empatija je kod njega uvijek bila najvažnija. To je pravilo uvijek razliku u njegovom radu i njegovim uspjesima. Ta identifikacija s tim što on radi i kako radi, jer ako smo nešto naučili, ako sam ja nešto naučio od njega, naučio sam sigurno dosta stvari, ali najvažnija stvar je kad je on meni rekao: Marko, mi ne živimo od košarke, mi živimo za košarku. I to je, to je neka mantra ili moto isto moj, od kad sam ja počeo da se bavim posebno ovim poslom koji se sad bavim. Tako da kod njega ta emocija, ali radije bih rekao empatija, je ta koja pravi razliku. Ja ne znam, naravno, i ne mogu da znam kako to izgleda u porodici Pešić i ko kome daje košarkaške savete, ali ako bi evo sad dobili priliku da mu date neki savet u vezi sa vođenjem nacionalnog tima, šta bi to bilo? Imaće priliku on ovo da vidi, tako da imajte to u vidu. Ko sam ja da mu dajem? Ne bih se usudio da mu dam savet, prvo da vam kažem. ipak je on trener. Ja kao sin i kao recimo neki sportski radnik, pošto ga vrlo dobro znam, ja mislim da u ovom momentu on nikakav savjet od bilo koga ne treba. Ja mislim da on tačno zna šta radi. A da li on vama daje savjete u bilo čemu što ima veze sa košarkom? Konstantno. Vidite, znate šta, ja sam kao igrač koji je bio dosta mlad, 19, 20, 21 godinu, ja sam igrao kod njega kad je on bio trener Albe, ja sam bio u timu i onda u to vrijeme kao svi mladi ljudi u tim godinama koji nekako rebeliraju protiv svojih roditelja, ja ga nisam uvijek poslušao i da sam ga poslušao više, sigurno bi bio i bolji igrač. Iako sam ja zadovoljan sa svojom karijerom. I danas ponekad mu dam do znanja da ne slušam ili promijenim temu, ali više ga slušam nego ikad. Više ga sigurno slušam nego ikad, jer sve što se starije više cijenite te ljude. Ja uvijek kažem koji imaju neki senioritet, starije ljude, iskusnije ljude i ne samo njega, nego ljude koji su oko nas, trebalo bi malo više da slušamo, tako da sve što sam stariji više slušam. Ali rekao je on juče na konferenciji, u razgovoru sa novinarima, da je vrlo svestan razlike vođenja reprezentacije pre 19 godina i danas. Na šta mislite da je mislio? Je li mislio na ove neke savremene promene u košarci i na sve ono što je moderna igra donela, ili na nešto drugo, i koliko u tom smislu on može da računa na vas? U kom smislu da računa na mene? Mislim, pa eto što se tiče saveta, da, što se tiče saveta, pošto ste rekli da se ne usuđujete da ih dajete njemu. Ne, vidite, kod njega je dosta interesantno da svaki put kad se košarka mijenjala, da li se pravila mijenjala ili sistem se mijenjao i tako dalje, on je uvijek sebi uzeo godinu dana vremena da prouči, da
da shvati, da popriča s ljudima. Neki dan je bio kod nas na treningu i ostao je sa Andrejom, koliko sam čuo, preko dva sata su sjedili i pričali su o košarci. Tako da on, on se ne boji da pita i da sasluša kolege, da čuje. Tako da on je stalno u nekom, on je stalno u nekoj fazi učenja i i kao što sam rekao sad, ja mislim da je razlika očigledna, pošto u tom vremenu kad je on bio selektor Jugoslavije, drugačije bio sistem takmičenja i posebno sa ovim prozorima biće veliko iskušenje za njega, ne samo za njega, nego za savez da napravi dobru ekipu, da se tu utakmice pobjede. Ja mislim da je on na tom mislu. E sad... Evo, mislim... Pa ko je to snimao? Aleksandra, evo, tu nam je u studiju Aleksandra, možemo i da je pozovemo da dođe, da završimo polako ovaj razgovor, ali evo da, znači, da se zahvalimo Aleksandri na ovom sjajnom prilogu i Marku takođe, naravno. Sad sam malo više, dobio sam neke nove informacije. evo, pa dobro, Marko je sve rekao. Pa on je, mi smo, on je bio moj igrač, naravno, i u Rimu i ovde u Albi, a onda je bio i moj šef, kad sam ja bio trener 3-4 znači godine, prešli. On je moj bio šef, generalni menadžer Bayern Minhena, tako da on je poprilično dobro snimio i drago mi je da što je starije, više druga sluša. Tako da, dobro, treba budete... Ne, ima oni koji slušaju ili ne čuju, ali on izgleda da i da, čuje. Treba budete ponosni svakako na sina. Da. Evo, skoro dva sata pričamo. A nije moguće. A mogli bismo još toliko sigurno, ali negde i zbog vas... Ne, manje. Malo manje. Vi tačno znate uvek koliko je sati, koliko je do kraja utakmice. Znači, to je profesionalno, to je deformacija. Deformacija, da. Hvala vam puno, stvarno želim vam puno sreće, znamo da ćete raditi sve snage da reprezentacija ostvari dobre rezultate, nećemo da idemo u patetiku o tome da treba se obraduje nacije i slične stvari, dovoljno ste ozbiljan čovjek, znate šta radite. Da ne zaboravimo i našu saradnju sa izdavačkom kućom Vulkan, koja će našem gostu pokloniti jednu od ove tri knjige, vi možete da... izaberete jedno od ove tri, a ostale dve ćemo podeliti našim gledalcima preko našeg Instagram naloga @sportlightshow. Evo ja glava puno duhova. Glava puno duhova, dobar izbor za trenera reprezentacije. moram priznati, dobar. Hvala vam još jednom, nadam se da vam je ovo bilo ugodno provedeno vreme, pre svega zbog gledalaca. Meni je bilo zadovoljstvo i moram da vas pohvalim, pitanja su bila... takva da su me motivisali da je ova sada emisija malo duže potrajala. Vi ste bili svakako vrlo zanimljiv sagovornik. Još jednom hvala, puno sreće. Dragi gledalci, gledali ste Sportlight i Svetislava Pešića.